Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite posnu salatu sa makaronama i tunjevinom. Salata je veoma ukusna i pogodna je i za slavsku trpezu. Stavit ću vodu za makarone da se kuva do vrenja, a za to vrijeme ću malo da zagrejem ulje na drugoj ringli i stavit ću prazi luk da se dinsta nekih 10 minuta na laganoj vatri. Ovdje imam trećinu jednog praziluka. Sečem ga na što sitnije kockice kako bi mi što lepše izgledao u salati i kako bi se brže izdinstao. Stavljamo ga na zagrejano ulje. I kao što rekoh, ostavljamo da se dinsta na laganoj vatri nekih 10 minuta. Voda za makarone nam je provrla, tako da ćemo staviti otprilike jednu kašičicu soli, onako ravnu, i zatim ćemo dodati 200 g makarona. Na nekoj srednjoj temperaturi, da vri, a da vam ne iskipi, kuvamo makarone nekih 6-7 minuta, sve zavisi od proizvođača makarona. Svakako proverite na kesici šta vam piše koliko je potrebno kuvati. Dodajem jednu konzervu tunjevine u komadu, ovo je konzerva od 160 g. Dodat ću prstohvat soli, dodat ću prstohvat crnog bibera. I ostavit ćemo i ovo nekih 10 minuta da se izdinsta. Otprilike u isto vrijeme će nam biti gotove makarone i ovaj deo sa tunjevinom. Makarone smo ocedili od vode i sada dodajemo i tunjevinu sa prazilukom. Kratko ćemo da promešamo, samo pažljivo da nam se ne rasture makarone, pošto su sada vrele i veoma osetljive. I ostavit ćemo se hladi ovako poklopljeno 1 sat otprilike. Na 10-15 minuta protresite ovako jako šerpu. Na taj način vam se neće vam se rasturiti makarone, a lepo će se mešati i neće se zalepiti jedna za drugu tokom hlađenja. Ja ću to vrijeme sada da iskoristim bar da isečem krastavčiće. Na ovu količinu sastojaka, pa negdje 5-6 krastavčića će vam biti dovoljno u zavisnosti od toga koliki su. Njih ću iseći na veoma sitne kocke. Možete staviti kisele krastavčiće, možete staviti marinirane šampinjone. Moj vam je savjet svakako da stavite tako nešto što je kiselkasto, zato što zaista doprinese ukusu salate. U prohlađene makarone dodajemo sada ostale sastojke, to su kiseli krastavčići koje smo sada seckali. Dodajemo jedno 5 kašika kukuruza šećerca iz konzerve i 300 g postnog majoneza. Neću dodavati više nikakve začine niti so, makarone su nam se kuvale u slanoj vodi, dodali smo malo soli u tunjevinu kada se dinstala. Stavili smo svakako i kisele krastavčiće, tako da zaista nije potrebno. Salata će biti preukusna i dovoljno slana. I kada stavimo sav majonez, lagano ćemo izmiješati da se svi sastojci lepo i ravnomjerno rasporede. Salatu ćemo potom prebaciti u neki sud koji vam je zgodan da može da vam stoji u frižideru u kome ćete čuvati salatu. Možete neki sa poklopcem ukoliko imate, ukoliko nemate stavite prijanjajuću foliju preko suda kako vam se salata ne bi sušila.
gotovu salatu od ozgo možete premazati sa kašičicom majoneza, ali će te lepo zaglačati. Ukoliko vam se recept dopao, ukoliko ga isprobate, lajkujte, komentarišite, pišite mi vaše utiske, a mi se vidimo već u nekom od narednih videa. Prijatno!